Predrag Bogdanović, 10 pobjeda bez poraza. Kao što smo čuli, njegov protivnik, šampion Kingdom Professional Fight organizacije, 8 pobjeda, 3 poraza. Još jedan ispit za mladog srpskog borca. Sve je spremno za main event, glavnu borbu večeri. Svi smo spremni. Sve je spremno, Predrag Bogdanović, kao što znamo, borac koji svakog dana napreduje u svakoj oblasti sporta. Međutim, možemo reći da je rvački segment i parter ono u čemu je najbolji. Vidjet ćemo kako će se večeras odvijati borba. Napada low kickom Kirgistanac. Pokušava Bogdanović direktom i odmah nakon toga pokušava da prevede borbu u parter. Za momenat se učinilo da će Kirgistanac da izbegne to, međutim, Bogdanović je jako dobar u skraćivanju distanci. Da, Peđa može da skrati distancu sa neverovatne daljine. I evo, to je uspio sad da pokaže. Spoje ruke. Mislim da će mu dati to rušenje koje treba. Za sad još dobro brani Aman Abdrajmov, ali to je, mislim da samo pitanje vremena kad će Peđa postignuti svoje rušenje. Ovo je ono gde se on najbolje snalazi, ta borba u klinču i prevođenje borbe u parter za Peđu Bogdanovića. Solidno je sada odreagovao Kirgistanac koji se uvatio ponovo za kavez, žale se iz ugla da je to učinio drugi put. Međutim, ukoliko mu je to potrebno, verujemo da će pre ili kasnije da neće imati priliku da se uvati za kavez. Bogdanović radi ono što je najbolji, to je ta kontrola. Jednostavno, taj tempo koji on ima u tom klinču rvanja je ono što lomi njegove protivnike. Peđa lepo opušteno. Međutim, što mi deluje, Aman dosta napet, što ga i troši, to će se i poznati kasnije u borbi. Peđa jednostavno nastavlja svojom voljom i radi svoje. Umara protivnika, baca ga, on se digne, on ga baci. Gdje ćemo sad? Prošlo je pola runde. Peđa ima svog protivnika baš u svom kutu, tako da može i dobre naputke dobivati. Slušao, savjet iz ugla, poznat je po tome, jednostavno uhvatio se protivnik, jednostavno ne može da se oslobodi Aman Abdrajmov. Pokušava da izađe iz te pozicije, kirgistanski borac. Bogdanović čeka priliku da popravi poziciju, eventualno dođe u gornju poziciju. Vidimo, ovo dobra kontrola nogama Predraga Bogdanovića. Prošlo nešto više od 3 minuta prve runde. Zadaje sada udarce Predrag Bogdanović. Pokušava, vidimo, na sve načine da izađe Kirgistanac iz ove pozicije. Mora paziti da se... Nekoliko puta ga je spasilo to malo držanje za žicu. Dalje kontrola Bogdanović, jednostavno ne može da izađe Kirgistanac iz ove pozicije. I to je ono što smo rekli, taj najzahtevniji aspekt MMA sporta gde se najviše troše borci, taj klinč.
Jednostavno, konstantno radite. Sada odlični udarci Predraga Bogdanovića. Ovo mi nazivamo nekako dirty boxing. Prljavi boks. Prljavi boks, da, kad udarci padaju iz klinča ili velike blizine. Odlično sada pogađa Bogdanović kratkim krošeom. Japer ga pogađa odlično. Dobra kontrola. Još 15 sekundi do kraja. To je stil borbe koji njemu odgovara. Jednostavno podsjeća na Randy-a kod tura. Odličan iz tog klinča Bogdanović. Jednostavno ima odličan tempo. Pokušao je nakon gonga da udari Kirgistanac. Odlična runda za Predraga Bogdanovića. Radi upravo ono što je hteo. Ima tu kontrolu uz kavez. Nije jednostavno dozvoljavao Kirgistancu da se odvoji, jednostavno ustane. Vidimo ono obaranje na moment. Pokušavao, vidimo da se iz ugla Bogdanovića žale da se pridržavao za žicu nekoliko navrata. Aman Abdrajmov, međutim Bogdanović je sve vreme imao dobru kontrolu. Pogađao ti kratkim udarcima, čekao svoju priliku da popravi poziciju. Dobra runda za srpskog borca. I dosta umorni mi deluje borac iz Kirgistana. Pa istroši puno, to smo ono što smo rekli, zaista troši puno snage. Taj stil borbe. Počinje druga runda. Odlično sada zadnji direkt. Iako Bogdanović ne baca puno udara sa nogama, udara izuzetno snažno. Vidimo, odlično sada pogađa levom rukom, ponovo skraćuje distancu i ponovo dolazi u poziciju gde najviše voli. Mora paziti na udarce u potiljak. Vidimo, uspeva Bogdanović da prevede borbu u parter. Kušava na sve načine da ustane Aman Abdrajmo, međutim ne dozvoljava mu Bogdanović. Lepo drži kontrolu Predrag. To je ono u čemu je najbolji. Zaista može jako dugo da drži taj tempo. Vidimo odlično koleno sada u noge i Bogdanović prevodi borbu u parter. Pokušava Abdrajmov da napadne desnu ruku. Vidimo, odlično Bogdanović, sa lakoćom je odbrani ovo i dolazi u poziciju sa strane. Prolazi garcom protivniku, dobra pozicija da plasira laktove Bogdanovića. Samo mora paziti da njegov protivnik ne pokuša da se odgurne od žice, što je upravo i pokušao, kako bi izašao iz ove pozicije. Međutim, Bogdanović zaista ima... Puno više snage je održao nego svoj protivnik. Koliko što si spomenuo, jednostavno
nadmetne svoj stil gde on se ne troši puno, a njegovi protivniki puno. Se troše, jednostavno lomi ih tim tempom, jednostavno tim ritmom borbe koji nametne. I naravno, iako većina ljudi to ne zna, ono što smo nekoliko navrata ponovili, kako je to rvanje i taj segment, koliko je to zaista teško i koliko snage se troši. Sad se mu možda otvara prilika za arm triangle, ali evo, Kirgistanac nešto je pokušao gde bi mogo neku kontru da odradi, ali verovatno teško. Vidimo da je Bogdanović kontrirao, pokušao da ga davi ramenom i nije mu to prijelo. Vidimo, publika podržava Predraga Bogdanovića. Odlično radi Bogdanović, jednostavno radi ono gde se najbolje osjeća, radi onoliko koliko mu je potrebno, zadaje štetu udarcima, odlična kontrola, čeka priliku, eventualno plasira neku završnicu, ukoliko mu situacija to dozvoli. Još 30-ak sekundi do kraja druge runde i dalje Predrag Bogdanović nameće svoj stil borbe. Sada odlično koleno u telo, to je ono gde bi mogao dodatno da izmori svog protivnika Predrag Bogdanović i odličan lakat. Još 5 sekundi do kraja druge runde. Da li je... Dok je na zemlji bio Bogdanović, Kirgistanac bacio nogu u glavu, što nije dozvoljeno. A pogotovo, mislim da je bilo posle runde, nisam siguran. Pogotovo i nakon prve runde je pokušao da baci onaj desni kroše, ili direkt, čini mi se. Vidimo odlično bacanje Bogdanovića. Vidimo, bio je na zemlji, budući da je koleno bilo dole, nije smeo borac iz Kirgistana da baci nožni udarac u toj situaciji. Jednostavno nije dozvoljeno pravilima. Međutim, odlična runda za Bogdanovića. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati u trećoj rundi. Sve je spremno za nastavak glavne borbe večerašnjeg spektakla. Sada odličan high kick Predraga Bogdanovića i nije to prijalo Kirgistancu, iako se ponaša kao da mu ne smeta, što je naravno znak. Mora paziti da ne primi Predrag Bogdanović, mora biti oprezan. Bogdanović čeka priliku da napadne, sada dobar prednji direkt. Thank you.
Lep high kick opet i uzvraćak Kirgistanac low kickom. Kirgistanac, vidjet ćemo da li će Bogdanović pokušati gore. To je dobro pogađa i krošeom Bogdanović. Mora biti oprezan Bogdanović. Sada ponovo skraćuje distancu. Ponovo Bogdanović preuzima kontrolu, tako reći. Ono gde se najbolje osjeća, jednostavno ugasi protivnika koji ništa ne mogu da pokažu protiv njega. Još 2 minute do kraja, Peđa vodi ceo meč, tako da mislim da bi Kirgistanac morao sad da... I vidimo tačno taj izraz na licu kada ih Bogdanović slomi, jednostavno budu frustrirani i ne znaju šta da rade. Međutim, nije ništa pokazao na nogama, Kirgistanac koji je više išao unazad i kada je bio na nogama, budući da gubi borbu. Sada zaista ima problem i da se odvoji od Bogdanovića. Mislim da je isto bio dosta u strahu da će ga Peđa srušiti, zbog toga nije znao skratiti distancu kako treba. A svaki put kad je Peđa odlučio da ga sruši, jednostavno je to i učinio. Vidimo odlični ova kolena u butine. Jednostavno ne dozvoljava mu da se odvoji od njega. Sada dobro i koleno. To je ono što govori Bogdanović, ta borba u klinču. To je stil borbe koji Bogdanović preferira. I zaista odlična kontrola za Bogdanovića. U nekoliko navrata pokušao da borbu prevede u parter. Ovde vidimo da mu čak i odgovara ta borba u klinču i zadavanje udaraca. Jednostavno, protivnik ne može da izađe iz ovog hvata i ne može da se oslobodi. Još nešto malo manje od minuta do kraja treće runde. Dobro, sada koleno u telo. Još nešto malo manje od 30 sekundi do isteka treće runde. Odličan sada udarac ramenom Bogdanovića. Ti udarci zaista mogu da nesu puno štete i prevodi ponovo borbu u parter Predrag Bogdanović. Još 10 sekundi. Zaista dominantno Bogdanović je odradio ovu borbu. Nikakvu šansu ni izbliza nije imao Kirgistanac. Odlično. Zaista se nesportski ponaša Kirgistanac u nekoliko navrata, međutim Bogdanović bez ikakvih problema odrađuje odličnu borbu sve tri runde. 100% njegove je zaista teška godina i zaista aktivna godina iza Predraga Bogdanovića, međutim stiže 11. trijumfa za redom, da vidimo usporene snimke, evo onog high kicka Bogdanovića koji je odlično seo. Kirgistanac, jako se videlo da je frustriran. Pogotovo posle bodove, ali kada sam... Super je odradio Peđa, sve kako treba. Odlično varanje, vidimo ovde udarci u parteru i jednostavno... Evo kraj. Verujemo da samo čekamo jednoglasnu odluku sudija. Da, proglasi. Zaista mislim da smo gledali fantastičan event večera. Zaista 8 odličnih borbi. Nažalost, Ognjen Dimić u komen eventu nije uspio da pobedi Akbara Gadžijekperova. Zaista nije imao rešenje za rvanje dagestanskog borca. Videli smo Šamila Kasumova koji je povredom stigao do 7. trijumfa. Odličnog Davida Tečera koji je pružio fantastičnu borbu. Andriju Stojiljkovića da čujemo i zvanično proglašenje. Ovo je jednom vlastom odlakom sudija nakon sve tri runde. Predrag Bogdanović 11. trijumf uzastopno.